Zavod za transfuziju krvi iz Niša danas je u Pirotu organizovao još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Interesovanje je bilo veliko, a akcija je izvedena uz pojačanu trijažu. Dok traje vanredno stanje, moraju da se poštuju dodatne instrukcije. Ja bih zamolio samo dobrovoljne davaoce krvi koji imaju bilo kakve simptome prehlade trenutno ili su imali u zadnjih par dana da ne dolaze na akcije dobrovoljnog davanja krvi zbog trenutne epidemiološke situacije u zemlji. Takođe, preporuka je da davaoci koji su zadnjih 28 dana boravili u inostranstvu zbog tog perioda inkubacije ovog novog virusa ostanu kod kuća i takođe ne dolaze na akcije dobrovoljnih davanja krvi. Opreznost je podignuta na najviši nivo. Sada se još uvek ne zna pouzdano da li može da se prenese putem krvi koronavirus. Imali smo primer epidemije SARS-a koja je bila tamo 2003-2004. kako beše, tada nije dokumentovan ni jedan slučaj prenosa virusa putem krvi, odnosno preko transfuzije krvnih produkata, ali svakako svi davaoci koji osete bilo kakve simptome prehlade, odnosno iako se ispostavi kojim slučajem da su pozitivni kasnije na koronavirus, neophodno je da se jave nadležnoj transfuziološkoj službi. Na zalihama ima dovoljno jedinica krvi svih krvnih grupa. Zalihe krvi su stabilne, znači ima krvi svih krvnih grupa, to jest krvnih produkata svih krvnih grupa. Niški zavod raspolaže zalihama za sigurno par dana, tako da nema deficita krvnih produkata. Narednu akciju Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizovaće u Pirotu narednog utorka. Ako se ukaže potreba, biće i vanrednih akcija.